Sad će mi varno. Neću vam, neću vam. Brate, a koji put radiš u to? Zato što sam radio LTA dobijem van, pa ne može tako. Mora, mora. Ali nisi jednom radio LTA. Pa 5 puta, šta? 5 puta 5 sati. 15 puta. Pa šta, to je 5 sati, jel? Da. To je 15 sati, jesi ti dao 5. Da. Pa ne može, ljudi, nisam ništa radio, sam sam jedno radio LTA. Morao sam 260 grama sebi. Pa sad smo ti oduzeli, sad nema grama. Pa ne znam ja, ne znam, a ovdje se puca na Digo Masteru, moj. Pa pucaj se kada tu prođe. Pa ne mogu, kuda se puca kada tamo pisu? Po mojoj logici, Digo Master je za 2 sata i 20 minuta. Po tvojoj logici, ali ja sam 5 sati u jailu. Po mojoj logici, Digo Master je za 2 sata i 20 minuta, ti si u jailu 5 sati, tako da... Nema ništa toga. Možda stigneš da odradiš neki posao pre 12. Mogu, da, mogu, onaj, tačno mogu da stignem onaj Digo Master za 2 godine kad bude bio opet. Za 7 godina servera. Šta 7 godina? Šta 7 godina? Šta sam sad radio? Ništa, ništa. A čuti ti Alex bre, šta ti više mene juri, šta si ti u pidiju? Čira ovdje juri van tebe. Pa čiro smajem bar na 2 sata jebote, molim te. Ajde daj mu da bi istigla na bilo idu. Ovdje niti već.